Narednim minutima odgovorit ćemo na sva aktuelna pitanja koja se tiču vaših omiljenih zvijezda. Naravno, ni ovog vikenda nismo odmarali, već smo vrijedno radili i tragali za novim pričama, ali i zanimljivim sagovornicima. Našim kamerama ništa nije promaklo, zato se udobno smjestite i pogledajte ko je današnja star ličnost. Dženan Lončarević pjevao je svim zaljubljenim dušama i oduševio svoju mnogobrojnu publiku. Pjevao je na nastupu 37 svojih pjesama. Je tako? Je tako? Pa da. Pa ja se iskreno nadam da nećemo dodati. Pa znaš šta, 5 studijskih albuma, dosta nekih singlova nakon tih albuma i najiskrenije kada sam pravio taj neki spisak koji sam pravio sam, nisam mogao da sklonim neke pesme, čak smo neki, nismo ni stavili, mislim da će opet imati ono od strane publike zašto nije bila ta pesma, tako da morali smo, pa vidjet ćemo ko izdrži, neka ostane do kraja. A da li mu neko pomaže u sastavljanju spiska pjesama za svoj koncert? Nekad malo nešto pitam, ali većinom je to ono što ja zadnji donosim zaključak, tako da su me ovaj put pustili da uradim sam. Da li je bend spreman? Bend je, naša tvorica, stalna ekipa, mi smo spremni onako, već godinama sviramo sve to iz dana u dan, a imamo i pojačanje sa mojim drugarima na gitari Darko Juričić i Joce Savić, malo smo vežbali neki 2 dana, dovoljno. A da li Dženan praktikuje govor na početku koncerta? Ono što mi pada na pamet, ja ću reći, nemam tu nešto običaja da ustaljeno pričam, nego onako kako mi ponese atmosfera, tako da možda nešto i pogrešam. Po čemu se razlikuje ovaj koncert? Pa razlikuje se, ovaj put sam rekao da ću svirati samo svoje pesme, jer sam ja nešto u većini slučajeva na tim koncertima napravim varijantu pa sviram malo pesme mojih kolega i koleginica, ali ovaj put ću svirati samo svoje pesme. Tako da ima dosta finih onih ljubavnih pesme, generalno je moj ceo opus. Priča o ljubavi, tako da ćemo načela svirati moj repertoar. Šta za Dženana znači pojam romantike? Znaš šta, romantika kao romantika, kada bi ti sad pričao, bilo bi nešto što je već neko rekao. Meni je romantika sve ono što može muškarac ženi da pokloni, pa to nije bilo za, ne mora biti za ovaj dan, ne mora biti za 8. marta, tako da neka bude dan žena, svaki dan, biti fin, voleti je nešto što je onako nadljudski. Zanimalo nas je i kako izgleda njegov dan, čime je ispunjen prije koncerta. Turbulentno jako, pre koncerta. Turbulentno zato što se ja volim nešto da uvek to neki zaključak i tačku na sve ovo što se zove večeras stavim ja. Nije da sam najpametniji, ali uvek znam da mi fali to nešto da neko drugi kad odluči. Tako da danas je bilo onako radno ceo dan. A kako izgleda dan nakon koncerta? Isto radno, opet ćemo sutra za nešto probati, tako da, onaj dan kad završimo i tada će biti nešto radno, tako da, šalim se, mislim, onda sumiramo sve ono što se desilo prethodne noći, tako da, radujemo se nekim novim projektima. Kako je istakao da je i prije i posle koncerta radno, šta Dženan radi kada ne radi, kako je ispunjen njegov dan? Svira. Tako da se sve tiče nešto muzike. Šalim se, ne radim ništa nešto specijalno što ne radiš ti ili bilo ko, gledam filmove, odmaram, šetam. To je li me nešto, šta je zapravo najbolji način za opuštanje? Pa meni je onako muzika. Ja se opustim, nećeš vjerovati najbolje, onako kad dođu sam se opustim, najbolje se opustim u automobilu kad pustim neku dobru muziku ili da pustim neki dobar film. Kako je istakao da sluša muziku u kolima, da li sluša svoje pjesme ili ipak nešto drugačije? Kad sebe, znači slušam nešto totalno drugačije, nešto totalno što možda ne bi ni ljudi zaključili, malo slušam tvrđu muziku, onako tvrđi zvuk. Opušten. Bliži se godišnjica Šabana Šaulića. Kako ga Dženan pamti? Pa veliki je to, umetnik, veliki čovjek, mislim, ko se nije sećao Šabana Šaulića. Nisam, nažalost, imao priliku da ga upoznam. Jako mi je žao što više nije tu sa nama i mislim da sve ono što je ostalo da je jako velikog traga. A kako pamti Đorđa Balaševića? Veliki umetnik. Nisam ni njega upoznao, nažalost. Naš veliki su to ljudi. Ostavili su iza sebe veliki trag i drago mi što su postojali.
Neko će pamtiti i njegove velike koncerte, a čijeg se koncerta on sjeća, koji mu je najdraži? Sad, prošlom pada na pameti Dino Merlin i koncert u areni, stvarno sam onako oduševljen svim onim što sam vidio. Generalno, stvarno volim njegov opus, volim ono što on radi, a volim i to što se zove priprema koncerta, kako to pripremi Dino. Da li kada ode na koncert svojih kolega, ima tu profesionalnu deformaciju da primijeti sve? Naravno. Vidi, mislim da propratim svaki detalj, da nema tih stvari koje ne propratim, što na Bini, što ovamo napred, jer sam jako onako zaljubljen u sve ono što se zove muzika pa i zvuk, tako da sam onako baš fino propratio od onih iza kavera na ovim videobimovima do zvuka koji je bio savršen. A koju to pjesmu od Dina najviše volim? Pticu bijela. I obradio sam je. Da, volim jako. Došli smo do kraja druženja, ali samo za večeras. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ste uživali u priči o poznatim ličnostima. Ukoliko ste nešto propustili, možete nas ispratiti i na YouTube kanalu Adria Televizije.